Zanima da li će biti ovolicno ili će biti normalne veličine. I pored toga sam naručio hobotnicu jer je bukvalno samo 220 dinara, pa kao ajde da pristite moj kod Johnny Pony za 600 dinara umanjenje na šta god da poručite. Evo ga ljudi, stiže. Hvala, čao. Sad ćemo mi da vidimo. Stiglo je ovo, ali izgleda onako lepo, estetično. Ima miris, znate kad mama zapeče ribu za slavu, pa onako onaj miris stavi kilo ulja. Nek ide život. Šta vi jedete? Samo ne. I to je to, neću da objašnjavam. I za kraj imamo hobotnicu.